Шоу, кој вам убрзава пулс. Добар дан. Добра. Смемо као да се рукуем? Да, што не смемо. Па не, отко знаме, да нешто не... Да резултати не буду поремеќи. Већ ми лупа срце. Šalim se. Steže mnogo? Samo da... Ako mi se ono mišić napne, bojim se da ne pokne. Gledat ćete! Da li je istina da su vas ljudi iz kriminalnog miljea zvali da pohvale vašu glumu u Južnom vetru? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Miodrag Radonjić? Da. A da li istina ste bili prvak Srbije u džudovu? Pa zemlja koji sam se, kad sam se ja bavio džudom, se zvala Srbije i Crna Gora. Tako da, ali da, bez šale jeste, ja sam se tada bavio džudom i bio sam uspešan u tome, ali sam učestvovao u raznim takmičenjima i ekipnim i individualnim, ali u tom smislu ne bih želeo da kažem da je istina da sam bio šampion kao što su neki naši džudisti kasnije u karijeri ostvarivali velike uspehe u seniorskim kategorijama. Ja sam tad bio momak, dečak. A koje kategorije ste bili? Teška, za te godine. Da li je istina da uživate u seoskim poslovima kada ste na Bakinom imanju? Da. Da, istina. A šta radite kad ste tamo? Pa cepam drva, kuvam, preslužim nešto u podrumu, nekad malo nešto oko kuće se sredi, uvek ima posla tako nekog na selu. A da li je istina da krijete devojku od javnosti? Ne. Samo je ne eksponiram. Da li je istina da vam Miloš Biković pomaže da se probijete na rusko tržište? Da. Miloš je neko ko promoviše našu kulturu van granica Srbije i između ostalog je i meni dosta značilo što sam uz pomoć njega igrao u nekim projektima tamo. Ali je bilo i drugih glumaca i to je divno što radim. Da li je istina da redovno čitate komentare ispod fotografije vaše devojke na Instagramu? Ne. A da li je istina da su vas ljudi iz kriminalnog miljea zvali da pohvale vašu glumu u Južnom vetru? Ne, nisu mene zvali. Ali sam dobio informacije da su pohvalili moju glumu u Južnom vetru. A da li je istina da ne nosite isključivo brandiranu garderobu? Da. Ne nosim. Da li je istina da su za vaš dobar izgled zaslužni savjeti Novaka Đokovića u vezi ishrane? Mislim, najde da kažemo da, pošto sam na preporuku prijatelja pročitao knjigu koju je Nole sam, u stvari, i on je sam preporučivao u to vreme kad je tu knjigu napisao i onda sam pratio neka uputstva koje je on tu preporučivao, ali nisam sad, nije kao Nole zaslužan, pošto ja pre svega i nemam sad neki, ne znam kakav izgled da bude zaslužan, ali sam počeo da primenjujem neke stvari za koje sam smatrao da mi prijaju. Da li je istina da ste zbog akcijonih scena u Južnom vetru za malo nastradali? Ne.
Bilo je nekih scena koje su bile zahtevne, ali sad opet šta znači termin nastradali? Možda sam mogao da se malo povredim, ali ne da, ne daj Bože, nešto se ozbiljnije desi. Jeste sami snimali akcijne scene ili snimali? Ja sam sve scene snimao sam, da. Bilo je kaskadera, ali u mom slučaju nije bilo potrebno, nisam imao toliko zahtevne. U Balkanskoj međi sam recimo imao potrebu za kaskaderu. A da li istina ste želeli da odbijete ulogu u filmu Hotel Beograd? Ne. Da li je istina da pitanje koliko ćeš mi Srpčića roditi iz Južnog vetra često ponavljati u privatnom životu? Pa ne. Ali ponavljam nekada kad me neko, da kažem, zamoli i obično neko tako traži da ponovim tu repliku jer mu je onako ostala upamćena i ali ne da sad često ponavljam. Dešava se ponekad, ne bih rekao često. Da li je istina da vam je neprijatno svaki put kada treba da se obnažite pred kamerama? Pa da. Istina je zato što je svim ljudima normalno i ono, da u grupi jednoj velikoj ljudi, kako izgleda filmski set, ne budu skroz goli. Nekako je to valjda prirodan instinkt. Da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Nadam se da nisam. Test se završava, molim vas da ostanete mirni. U nastavku. Ne čitam redovno. Ovo je još gore. Evo, gospodine Radonjiću, gotova analiza vaših odgovora. Sam bio iskren. Imao problem sa tri pitanja. Da li istina ste želeli da odbijete ulogu u filmu Hotel Beograd? Ne, rekao sam da nije istina. Ali možda je, kako da kažem, su se pojavili neki drugi rezultati, zato što je bila postojala situacija gde je ovaj reditelj tog filma, koji je Rus, on je gledao neke moje ranije radove i mislio je da ja ne mogu da odigram tu ulogu u filmu i onda sam ja morao da idem na casting da bi praktično pokazao kako sam ja zamislio tu ulogu i taj lik, da bi posle tog castinga čitav tim ljudi iz Rusije i Moskve zapravo usvojio mene kao glumca. Nikad nisam želeo da odbijem. Da li je istina da redovno čitate komentare ispod fotografija vaše devojke na Instagramu? Ne. To je laž. Laž, da. Znači čitate. Pa dobro. Ko ne čita, realno? Pa nije, ne. Verovatno, zavisi šta podrazumevate pod rečju redovno. Ne čitam redovno. Ovo je još gore. Koliko često? Pa kao dva put dnevno. To nije redovno. Dobro. Redovno bi bilo da čitam kao... Idemo na sledeće pitanje. Da li je istina da ne nosite isključivo brandiranu garderobu? Da ne nosim, da. Ne nosim. Znači nosite. Tako. Ne. Aparat kaže drugačije. Pa evo to na vama je brandirano, na primjer. Pa možda je brandiran jedan deo, ali nije, ni ne znam, nisu brandirane, ne znam. Možda nekad kupim kvalitetnu obuću ili tako nešto, ili naravno neki dobar komad odeće za premijeru, recimo, ili za tako neko oblačenje koje zahteva onako neki stil, ali ne sad da stalno nosim firmiranu garderobu. Ja sam u tom kontekstu odgovorio. Dobro, hvala vam što ste obrazložili to i hvala vam na gostovanju današnjem. Hvala vam.